Dobar dan svima i veliki pozdrav iz hotela Cepter na Terazijama, samo srce Beograda, gde uživamo svake nedelje sa našim gostima. Danas imamo veliko zadovoljstvo da popričamo i upoznamo jednu sjajnu ženu koja je u svetu poznata po svojim talentima, po svom radu. Ona je kostimograf, zove se Bojana Nikitović. Zdravo, dobrodošla. Zdravo, hvala ti na pozivu. Ti si retko u Beogradu, retko si u Srbiji, jer uglavnom radiš po belom svetu. Tako nekako dođe. Eto, da nije bilo jednog magazina našeg, ja ne bih znala da si se ti upravo vratila iz Saudijske Arabije. Jeste. Gde si provela nekoliko meseci. Jeste. I bilo je onako nešto baš za sećanje, za ceo život, za sve nas koji smo bili tamo. To je bila ogromna ekipa. Jeste. Ekipa za kostim brojala je koliko? Nas je bilo 74 u jednom trenutku u kostimu. 69 je bila glavna ekipa, onda smo doveli još nekoliko od tih nekih petro ljudi iz Jordana da nam pomognu za velike scene, tako da nas je bilo 74 i bilo je 15 različitih nacija u kostimu, samo u sektoru kostima. Sad zamislite, to je... Jesi ti bila jedina Srpkinja? Ne, taman posao. Ja uvek, i to sa velikim ponosom, kažemo, imam saradnike koji idu sa mnom i s kojima radim i bilo nas je ovaj put, Boga mi, ja mislim, jedno skoro desetak iz Srbije. Tu uključujem i garderobere, i asistente moje, i krojačice. Bilo nas je sigurno desetak, bilo je dosta Italijana, bilo je dosta Marokanaca, što je bilo jako dobro za nas jer oni govore arapski pa su se mogli sa lokalnim stanovništvom sporazumevati. I bilo nas je bukvalno izbilo je dosta ljudi iz Tunisa, Rumuna, Bugara, Čeha, Mađara, svih mogućih. Koliko jezika govoriš? Ja tri. Uključujući srpski naravno, engleski, italijanski, onako sa Italijanima jako dugo sarađuješ i možda su svoj najveći uspeh do sada postigla sa jednom italijanskom ekipom. Milena Canonero je kostimograf. Ti si bila njena asistent. Ja sam bila skoro 9 godina, 8 godina njena asistent. Imala sam tu sreću da sa njom radim Mariju Antonetu. Ona je četvrostruki dobitnik Oscara. I ona je u svetu našem kostimografskom top, ne, mislim da red postoje možda 2-3 osobe u tom rangu u kojem je ona. Žena koja je radila sa Stanley Kubrickom, sa Francis Ford Coppolom, puno, mislim ima 4 Oscara, tako da to nekako dovoljno govori o njoj, koji još uvek radi, koja je sjajna i od koje sam ja zaista naučila sve ono što znam. To je bila 2005. godina, je li tako? Da, 2004. i 2005. smo mi radili, a taj Oscar je došao zato što je bio onda postprodukcija, kako to ide, i onda je 2007. je dodeljen Oscar za nju. Ti si radila i oblačila mnoge svetske glumce, Anthony Hopkinsa, je li tako? Keiru Knightley. Jeste. I čekaj, koji je onaj moj... Pierce Brosnan. Pierce Brosnan, ja njega volim strašno. Kako je bilo sarađivati sa tako velikim zvezdama? Prvo, da li je Keira Knightley stvarno onoliko mršava? Pa, ili mi se čini? Da, mislim iz neke moje perspektive, tu smo ne. Tako. Ona je mršava, ali nije tako mršava kao što je obično kamera dodaje kod nje, to nije slučaj. Izuzetno je lepa, zaista izuzetno, taj njene uopšte konfiguracija lica, izvanredno je lepo, da, zaista. I vrlo je ovako prijemno, vrlo je dobro za saradnju. I uglavnom ti veliki glumci su, uglavnom zaista su, nije to. Anthony Hopkins? Anthony Hopkins je božanstven, toliko, ja sam taj film radila zahvaljujući opet Mileni Canonero, to je bio Wolfman. Milena je vrlo brzo otišla, nije bila uopšte na snimanju, bila je samo u pripremama, tako da sam ja nekako ostala kao njena osoba da ispratim taj film. I bilo mi je, imala sam naravno tremu, jer mislim, to je Anthony Hopkins, nije bilo ko, ali smo divno smo, baš smo divno sarađivali. I negde si izjavila da Anthony Hopkins je glumac koji kostim iskoristi 100%. Do kraja, da. On je, mi smo zbog njega dolazili svi, ako recimo snimanje počinje u 8, a njegov je poziv da dođe, mogao bi da dođe oko 6 ili pola 7 da se obuče, on dođe u 5.
I u 5 sati mi svi dođu i onda on razradi sve šta bi i kako bi mogao. Sveća se, bila je neki, bio neki problem oko nekog kaputa koji on trebalo da nosi u nekoj sceni. I Mileni je bilo jako važno da on to nosi, a ona nije bila tu, tako da meni bilo je važno da to... I onda on rekao, znaš šta, Bojana, ne mogu da nosim taj kostim, jer onda moram u sceni da skinem to, to mi je komplikovano, ja ću da uđem već... I ja kažem, molim, ali mnogo je bitno, jer taj kostim imao neke... tu veliki, neku kriznu od leoparda koji je išao uz taj njegov lik i tako dalje. I on je kaže, dobro, pusti me da razmislim i da vidim i to. Posebno posla da zove me, kaže, smislio sam sve šta ću da uradim, kako ću da upotrebi to skidanje kostima za celu tu scenu. Da. I tako da, takav je, da, to govori o kakvom se glumcu radi, ali engleske glumce su glavne, da, britanske glumce su tako. Ja lično najviše volim britansku produkciju. Mislim, zaista, da. Ja uživam u njihovim filmovima, u serijama. Jest, jest. To je jedan, oni imaju, ja mislim, tu školu, tako se odnose prema poslu, tako se u tačni, precizni, disciplinovani i nekako... Mislim, oni pre svega poštuju sebe. Kao nacija, mislim da im je to najveći kvalitet, da je, ako si Britanac, ti si... Već si postigao dosta u životu, ali poštuju i druge. Kad nekako im treba da, treba im malo vremena da vide da ti vrediš, ali kad vide da vrediš, onda te uvažavaju. Na kojim delovima zemaljske kugle si snimala sve? Pa uglavnom sam snimala, u Evropi sam snimala gotovo svuda. Ja mislim, zaista ne znam da je, bila sam čak i u Vilnusu, to je Litvanija, 3 mjeseca. Snimala sam puno po Italiji, Francuskoj, Nemačkoj, Španiji. Zaista sam ovdje sam snimala puno za strane produkcije. Snimala sam u Indiji, jedan akcijni film fantastičan za Netflix. Snimala sam na Tajlandu. Trebalo je nešto da radim u Australiji, pa se to sad zbog korone poremetilo. Bilo i tako. Nisam radila, na primjer, nisam snimala u Americi. Ja radim puno američkih filmova, ali svi ti filmovi su bili snimani negde van Amerike. Aha. I to bih voljela. Pa dobro, sve ćeš ti ostvariti, koliko ja vidim. Tvoja ljubav je film, jel' tako? Pa i pozorište. Ali i pozorište. Da, da. I vidiš, ja sam mislila da si dobitnica 3 Sterijine nagrade za kostim, ali ti si... 4 imam. Umeđu vremenu dobila i 4. 4 Sterijine nagrade i meni je to... Pozorište je zaista nešto što ja i dalje čini mi se da najviše volim te rade u pozorištu. Potpuno je drugačije. Potpuno... Ja kad sam radila prvi film, ništa mi se to nije dopalo, moram priznati. Ja sam jedno čekala da se vrati u pozorištu i da budem gospođa kostimograf u pozorištu, a ne neko ko je na setu. Da li zato što se na setu ustaje jako rano? I to, ali ja ne mislim na to, pošto ja volim da je ustajem. Nije mi to bio problem, ali jednostavno potpuno je drugačije. U pozorištu je nekako drugačiji proces, mnogo se više kontaktira sa rediteljem u tim pripremama i sa glumcim. Tako se meni bar činilo. Ali sam onda nekako srećom, radeći, imajući priliku da radim u većim produkcijama i na nekom drugom, možda višem nivou, polako se zaljubljivala u film i zaista sad je to nekako isto. Dobro, da li više slobode kao umetnik imaš na filmu ili u pozorištu? Da li imaš veći budžet na filmu, to je sigurno, nego u pozorištu, pogotovo u srpskom pozorištu? Mislim, u pozorištu je, kad radite s rediteljima, a imala sam sreću da radim zaista ovde, to je velika sreća sa Dejanom Mijačem i sa Egonom Sajinom, sa Jagošem Markovićem, sa Milanom Karadžićem, sa Kokanom Mladenovićem. To su za mene onako... Vrhunski, ali ja stvarno mislim da su oni svi, ne samo kod nas vrhunski, oni su jedan na svetskom nivou, jer sam imala prilike da radim i sa Luc Bondijem, koji je bio svetski poznat reditelj pozorišta. Znači, oni su zaista top-topo i meni je nekako u pozorištu, kad radite na tako visok, nije uvijek bitan samo ni budžet. Mislim, nekad mi je mnogo značajnije da uradim predstavu sa Jagošem, nego da radim film u kojem, recimo, kostim nije toliko bitan. Toliko bitan. Da, da. Da se vratimo na Saudijsku Arabiju. Da.
Svi mi, Evropljani, verovatno svi koji nisu iz arapskog sveta, imaju velike strahove i velike predrasude o Saudijskoj Arabiji, o njihovoj zatvorenosti, o tom šerijatskom pravu koje je jako strogo, pogotovo prema ženama. Yes. Kako je izgledao rad tako jedne velike ekipe u Saudijskoj Arabiji? Pa mi smo svi zaista u početku, pre dolaska tamo, imali onako, bili smo skeptični kako će to sve da izglede. Jesu žene morale da budu pokrivene? Da, i onda sam sada morate da pokrivate, kao što kažem, ako treba pokrivam glavu na 45 stepeni, umreć, onda sam jedan stalno naviknu da idem bez rukavera, mi to nekako daje slobodu da radim. Mm. I onda kako ćemo rukave dugačke, kako ćemo da pokrivamo glave, kako ćemo... Međutim, tamo su se poslednjih godina stvari zaista dosta izmenile. Mi smo bili smešteni u tom jednom velikom hotelu gde je bila samo naša ekipa. Bili smo, naravno, neki delove ekipe su bili u drugim hotelima, ali je važilo isto. Nije bilo mešanja sa lokalnim stanovništvom, tako da kažem, osim ljudi koji su radili u hotelu. I mi smo u hotelu bili zaista potpuno, išli smo apsolutno obučeni kao što se oblačimo. Da, videla sam tvoju fotografiju u nekom pustinskom predelu, u farmerkama. Jeste, isto golih ruku, ništa, mislim, nekako niko od nas nije išao baš u mini haljinama ili u šorcevima i tako dalje, ali u principu što se žena tiče, nismo imali nikakvih problema, jer smo, ako nismo u hotelu, bili smo u pustinji. Ne nas opet vide samo članovi ekipe. Kako izgleda pustinja? Pustinja je toliko čarobna, mi smo svi, koji smo tamo proveli to vreme, potpuno oduševljeni i drugačije. Nekako mi, to nije ona pustinja koju sam, ja sam recimo bila u Africi, koju smo svi ono turistički puni, da. Ovo je drugačija pustinja, ovdje ima od onog potpuno kamenih delova. Jedan put ti dođu kao planinski venci dok putuješ, kad ideš onim putem, to su goli potpuno. Onda ide ta neka crvena, taj crveni pesak koji je skoro skamenjen, onako čvrst, do potpuno onih klasične pustinje sa dinama, sa tim žučkastim peskom i tako. Tako da je raznolika nekako osjećaj koji tamo dobije, kad nas voze tim džipovima, kad idemo na set, ili ovi kaskaderi koji su imali sreće da jašu. Ujutro kad vidim na onim konjima da idu kroz pustinje jašu, meni kao, to bih ja. Ja zaboraviš koji je vek. Tako bih ja sad volela. Onda da nam po to neko kamenje tako naslagano izgleda kao da ga neko ređao, kao da ga se neko igrao. Neopisivo je lepo. Ti izlasti i zalasti sunca su... Jedan put vidiš da cijela ekipa, ali svi mi držimo telefone i besomučno slikamo, jer je toliko... A opet to što je na slici nije ni deo onoga što je pred očima. Zaista je nešto... Temperaturne razlike? Pa kad smo došli, bilo je baš leto, još uvek njihovo. Mi smo došli negde u avgustu, krajem septembra smo počeli da snimamo. To je bilo nepodnošljivo. Nepodnošljivo negde od 12 do 4, 5 popodne. Mi smo tad snimali na tom setu koji je kao predstavljao Šajbani. To je bio jedno od plemena, se zvalo Šajbani, i to je postalo među nama u ekipi kao Šajbani hot je... Rerna. To je to. Kad kažeš Šajbani hot, zna se da je 50 stepeni. Jako je bilo toplo. E, posle negde... Jutra su bila lepa i večeri su bila baš onako lepo, oko 26-7 stepeni. Imali ste i noćne scene. Imali smo i noćne snimanja. Nekoliko samo, to je tek čarobno, to je, mislim, stvarno to nebo i to te kada se čini da možeš svaku zvezdu da dotakneš. E onda negde krajem novembra je krenulo da bude preko dana podnošljivo, okej, i dalje oko 2-3 baš vruće, ali nije strašno. I ujutra su bila počela da budu hladne, mislim, morali smo da imamo neku jaknu, nešto. E pred sam kraj u decembru su jutra bila hladna. Večeri su bile i dalje prijatna, ali jutra su bila ono... Kaži mi, je li to bila... čija je bila produkcija? Američka produkcija, da, američka NBC. NBC američki je otvorio svoju ispostavu u Dubaju i u Saudijskoj Arabiji. Oni sad jako rade na otvaranju i na tome da se
dovede puno filmova u Arabiju. Oni sada prave taj grad Neom, koji je grad budućnosti, koji treba da bude 10 puta bolje od Dubaja po svemu. Tu će biti sad neka najviša zgrada nova na svetu. Tu će biti sve... Oni dovode sad najbolje naučnike, najbolje umetnike, najbolje sve i prave. Počinju do 2030. bi taj grad trebalo da zaživi. I sad rade i na otvaranju velikog filmskog studija i već imaju nekoliko projekata koje sad snimaju posebno. Imali ste kontakta sa lokalnim stanovništvom koje je obsluživalo hotel. Vozači, rasvetljivači, je li to bilo? Što se tiče filmske ekipe, kompletno je dovolj. Jer tamo nema nikoga ko se bavi. Kuvari, catering? Sve. Oni su bili iz Dubaja. Mi smo veliki deo priprema obavili u Dubaju. I Dubaj je druga priča. Ali to će vrlo brzo, ja mislim, tako biti i u Saudijskoj Arabiji. I narod je, moram da kažem, na iznenađenje, jako su topli. Mi smo imali najviše kontakata sa statistima. Statisti su bili lokalni. Onda su... Trebalo, koliko ste ljudi morali da obučete za jednu masovnu scenu? To su bili, mi smo svaki dan imali po 200-300 ljudi. Mislim, to je pa... Po 200-300 kostima? Da, po kostima, obući. A radnja je smeštena u sedmi vek nove ere. To je negde u vreme pojave Mohameda. Međutim, to je predislamski period. Znači, govori praktično o ujedinjavanju arapskih plemena i njihovoj prvoj pobedi, to je zaista istinit događaj, njihovoj prvoj pobedi nad persijskim carstvom, koje u to vreme, Persija je bila najveća sila u to vreme. I oni su govorili o toj bici gde su se oni prvi put ujedinili i pobedili Persijance i tako dalje. Tu se završava praktično naš film. Mnogo je lepa priča, potpuno je bajkovita i lepo je... Glumci su američki, jel? Glumci su američki. Lepo je što njih predvodi, i tako je bilo i stvarno, njih predvodi žena. I to je sad jako aktualno, jer su sad žene jako... Ceo taj pokret. Znači, njih jeste u to vreme predvodila žena. I izuzetno je lepa priča. Cela ta, tako da nadam, glumci su igra, taj Anthony McKee koji je vrlo poznat u američkim tim filmovima koji ja mnogo ne gledam. Moj sin je odmah znao kako da nekako ne znaš Anthony McKee. A ove druge su uglavnom glumci koji žive u Britaniji ili žive u Maroku. Naravno, igrao je Ben Kingsley, to je važno da pomenem. On je igrao to Kišru koji je Kišre bio persijski imperator u to vreme. Igrao je naš Sergej Trifunović jednu ulogu. Kaži mi, ima dosta naših ljudi koji rade u Hollywoodu i u stvari za svetske produkcije i na dobrom su glasu, kao recimo Miljan Kljaković Kreka, kao naš Rade Šerbedžija i ko zna koliko još. Jesi imala prilike nekad sa Krekom da sarađuješ? Nisam, nažalost. A mnogo bih volila to, zato što zaista mislim da je, mi imamo jako kvalitetne ljude, a Kreka je zaista, mislim, apsolutno vrhunski. Apsolutno, da, ja mislim da je u top 10 neki scenograf. Putuješ svugde po svetu i menjaš vremenske zone, klimatske uslove, izložena si stvarno velikim fizičkim naporima, a žena si. Kompanija Herba Svet, koja sa nama sarađuje već jedno 5-6 godina, iz svojih laboratorija izbacuje isključivo prirodne preparate koji jako dobro balansiraju naš hormonski status. Ovde su Femisan A i Femisan B koji možeš da kombinuješ. Pročitat ćeš naravno koja su svojstva, kako se koristi. To su prirodne, potpuno prirodne kapi i nešto za ženske ruke. Ja se u ovu stvar kunem, to je melem za regeneraciju kože. Super, divno. Tako. I naravno, od prijatelja Suzaninog izbora, kompanije Sarantis, koja uvozi jako kvalitetnu kozmetiku, parfeme iz celog sveta i distribuira na naše tržište. Evo, poklanja lepe mirisne note, ovo je nešto sasvim novo na našem tržištu i zove se Sisterhood, ne, Sisterland. Divno. Da, kao sestrinstvo. Tako je. Svaki parfem je baziran na mirisu voća,
cveća i mošusa. Pa evo ti izaberi šta ti se sviđa. Evo, tako. Dobro. Divno. Nadam se da će ti se dopasti i da će biti tvoj prijatelj na svim tvojim putovanjima. Eto, tu je i Femisan. Neplanirano dobih i poklon. To u Suzaninom izboru uvek ima poklona. Jer to je najbolji način da se zahvalimo ljudima koji odvoje svoje vreme i koji se potrude da dođu kod nas. Ovde u Hotel Cepter. Dragi moji, ovo je bila Bojana Nikitović, ćerka slavnog sportskog komentatora Dragana Nikitovića. Moj otac je bio novinar. Njen otac je bio novinar, volili su se i poštovali. Pa eto, to ide iz generacije u generaciju. Ostanite sa nama, Suzanin izbor.